U nadmetanju u znanju na 11. kvizu Mali vatrogasac učestvovalo je 75 devojčica i dečaka raspoređenih u 25 ekipa iz svih 7 dobrovoljnih vatrogasnih društava koliko ih ima na području našeg grada. Ovo je ideja u stvari da kroz edukaciju građana vršimo kroz ovaj deo omladine koji je inače uključen u vatrogasna i takmičenja i u okviru dobrovoljnog vatrogasnog društva se oni i obučavaju, završavaju kurseve, pa da to znanje ovde pokažu, na takmičenju pokazuju veštinu, ovde znanje. Mi smo, odnosno tu učestvuju iz ovih svih sela oko Novog, odnosno koje pripadaju Novom Sadu. Osim znanja, mali vatrogasci morali su tokom ovog kviza da se istaknu i u snalažljivosti, brzom reagovanju, orijentaciji i brojnim drugim vrlinama bitnim za vatrogasce. Nekako mi se sviđa da učestvujem ovde i naučim dosta toga. Koliko si već u dobrovoljnom vatrogasnom društvu? 2 godine. I šta bi ovako svojim drugarima, drugaricama poručila, zbog čega je vredno doći upravo u tu ekipu? Da će toga naučiti o vatrogascima i o gašenju požara. Naprimer, kada se desi neki požar, umeću da se snađem. I tako svi koji idu na vatrogasce znaće se znaći u požaru kad se nađe. Kao prvo počeo sam sa 6 godina, pa mi je malo dosadilo, pa sam evo sad opet počeo sa 10 godina. I počeo sam zato što eto moj deda je tu bio predsjednik i ja sam ga stalno zapitkivao šta to radi. I onda on meni tako rekao, pa hoćeš ti da budeš? I ja sam rekao hoću i eto, to me je privuklo. Koliko puta imate, da kažemo, te vežbe? Pa pre smo imali svaki dan sa radnim danima, a sad imamo tako oko 2 puta nedeljno. Šta ćeš biti kada porasteš? Pa ne znam, vjerojatno vatrogasac. Takmičenje u znanju malih vatrogasaca održano je u Vatrogasnom domu u Novom Sadu i to u organizaciji Vatrogasnog saveza našeg grada.